priču, nego dobro, pitala si ga šta si ljut. Ja moram biti s nekim. Ilane, ja možeš da kaže, da dobar da ga pitaš šta si ljut. Šta? Ja, da bi nekom pitao... Milane, dok Marko trenira sa mnom ujutru, pravi mi doručak, ručak večeru, dok spava sa mnom... Koga me ovdje u šorcu bez majice, non stop sprema sad? Pa li možda je da pitao? Ona je pored mene sad. Arija ga gleda stalno. Nema veze. Anita i on su u kuhinji uvek ujutro. Neka su, ja ti kažem, nisam ljubomorna ni na jednu devojku. Nek bude sa kojom god želi. Ja mogu da se izerviram oko njegovih postupa kako bilo čega. Neću nju ostaviti do kraja realiti. Meni ne mogu poremetiti komentari, ja ću pokazati Milane da će ovo pored do kraja realiti. Ja ću to je veći najbolje nešto za sve zadruge. Samo ovih par ne suglasite i ja bih više ovo da budete komilice mesu. Slušaj, mi dok smo se družili, nismo mogli da upoznamo u potpunosti šta smeta njemu, šta smeta meni. Znači, kada uđeš u vezu dolazi do tih nekih sitica koje je dovode za savršenstvo. Sad ispriči, kod da ja nemam jezik, brad. Ne mogu od tebe da dođu do reći. Kada to usavršimo, to će biti perfektna veza. Ne sme. Pa znaš ti šta ona njemu radi? Ne mogu da kažem ništa. Ono što gotovo govori, ona kaže, moj da od mene da praviš to. Dogovaraju se kako će nogu da naprave, da slučajno ne bi ispao da imaju seks. Da, za razliku od vaše ćerke, gospođa koja ne bira sking dekad. Pa ja i vodi računa da se ne obrukaš ovdje. Ovo nije normalno da nemate seks. Pazi ovdje da se ne obrukaš. Kad izađemo napolje imat ćemo. Jest. Napolju imaš kogo hoćeš, šta ti? Napolju te niko ne vidi. Ovdje pazi. Napolju te ne vidi niko. Pa normalno, intima je za četiri zida, a ne kao neke radodajke da prave decu u realiziju. Tako je. Nemoj ti, pazi ti nemoj. Ja sam se izjasnio što... Pa ja pazim ovdje. Samo vodi računa o sebi. Mene majka vas pitala. Samo o sebi vidim. Greško mi se jednom desu. Vidim. Ti brani sve živo. Sa dedama stari matori. Ne brani ona meni ništa. Ja to sve dozvolim. Tako te vas pitala. Bro, se to vas protivno. Tako kažu ljudi. Ispade svađa. Sačekaj, ispade svađa, ali ovdje posle toga pristaneš. Ne, upoznaćete moju majku za novu godinu pa će vam objasniti. Da. Hoće. To kažu ljudi koji te poznaju. Pa reći će vam ona me najbolje poznaje. No, meni ne interesuje, ja sam čula ljudi šta pričaju. Ne interesuje me šta će ona da kaže. Ljudi, vi ste sad u vezi, evo, oni dvoje su u vezi. Zašto vas dvoje ne uzmete bračni krevet kad ima toliko njih koji su sami? Zato što nam niko ne da. Pa ne, zamolite koje je jedna osoba u bračnom krevetu da... Evo, ja sam pitao Adama, Adam neće. Zašto neće? A možda će se oženi? Milane, sve u svemu, moja veza je savršena, ja sam srećna. Marko je srećna, ne može mi niko... Savršena! Ne može mi niko ništa poremetiti, šta imamo neke sitne čarke, to rešimo. Samo malo. Dok se ne upoznamo u potpunosti, može da priča kogod... Tiše za drugari, dole! Ne može mi poljuljati poverenje ni u njega, ni za samopuzdanje, to je to. Anđela, nekak zovem. Tamara? Nisam nikad ništa ružno rekao. Anđela, da li si primetila da te gleda Marko? Ne, stvarno, Milane, ja nemam potrebu da lažem, ja bih rekla jeste, gledam, kao što sam rekla za Marka Markovića, da sam čula te neke stvari ili za nekog drugog, nije bitno. Niti me gleda, niti imamo komunikaciju, jeste istine, ja nisam prišla dečku, pružila ruku, ali kažem opet, one stalno su sa njom, ja nikada nisam ni jednom muškarcu koji je zauzet u kući došla, tjerala se između njih dvoje i kao je da se mi upoznamo i to kao. Ne, ja niti on mene gleda, niti sam tako nešto osjetila. Mi ne pričamo godinu dana, ne znam šta je vaš problem. Molim te. Da. Evo, kratko i jasno ću reći uopšte da dužim. Niti ja bilo kom, evo to je uopšte poznato, niti ikada prilazim bilo kom dečku koji je zauzet. Ako eventualno moramo da imamo neku komunikaciju, to bude za WC ili kuhinju i to je sve. Niti ga gledam na taj način, niti on mene gleda i to je sve. Jesi gledala bez majice u šorcu, je li tvoj tip? Jo, Milane, nije... Ti si rekla da su takvi tip... Ovdje čak i ja reality tip... Ne, rekla sam da je lijep pomak, kao što sam rekla i za Marka Marković i za još par muškaraca u kući da su lijepi, ali nisam rekla da je nijedan od njih moj tip, to sigurno nisam rekla. Ne liču, nego taj takav tip. Da, lijep je, pa ne mogu da osporim, ali to ne znači da ja njega gledam na taj način i ti ga apsolutno gledam. Ne, treba da bude sramota svakog od vas koji je u bračnom krevetu sam, a da se parovi guraju u malom krevetu i da to što ne rade i da rade, hvala Bogu, treba da rade mladi. Ali da, onda bar ćemo raditi. Svaki par ima isti seks. Ja se okrenem desno Milana i Bebića. Okreć levo Martin. Sve isti seks. Ništa akrobacije, ništa. I hoću samo da kažem da ljudi svi su komentarisali kako mi Marko posvećen i kako me poštuje i kako mi je stvarno odan veran. Ne znam kakve su ovo priče večeras. Očigledno neko, pa s Aleksandrine strane. Ali to ona rekla na intervju.
Reka da se vas dvoje najnegativniji. E, stani, ja znam, nije vode da kažem. Ide to veza koja će trajati do nove godine. Jer ti nju ne za... Pa dobro, ja sam govorila da je Zdeno ušao vezu s njom zato što je mislio da je treba ljubomoranje. Tako. Svi kažu da ne delujete srećno, to oni kažu. Pa ne prognoziraju šta žele. Evo. Pa evo ja kažem, ali ne mi se samo javamo. Evo Marija. Pa nek se jave ti ovo. Pa evo javljam se. Ovo je poteklo na žurci, da li je to prošlo, kazino, zadnja žurka ili predzadnja. Aleksandra i ja smo komentarisili, tad su se oni svađali stvarno kod onog... Zato što me napao kod Milana, jer mislio da se smijem njemu, a ne da smijem što mu svađa popila vina. Evo ovako. Znači i on je ljubomoran, nije si samo ti. Ne vredi mora ovako. Pa vi ste isti onda. Ne bi ja bio ljubomoran, gledaj. Samo ti objasni, Milana, ne bi ja bio ljubomoran. Čekajte, ljudi! E, sad ćemo da kažnjamo. Ajde, ljudi! Sad čekaj. Za drugari! Sad ja moram da objašnjam tu, brate, što je. Ajde, obidite se malo. Idi puši cigaru, ajde. Izvoli. Mi smo se tad bili posvađali. Zato što je ona stvarno nešto, pošto ja nisam baš taj tip da se veselim nešto na žurci, to ona bi da igra, tako i... Nisi više tip obezbeđenje. Da, i sad ona tako stoji pored mene, ja vidim ona se ukoči i ona sad uvek ima neka ta energija bez veze i tu se posvađamo svi oko neke gluposti, ona se naljutila na primjer na mene. Naljutila se na primjer na mene što sam izašao sam da popušim cigaru. Ja se vraćam, vidim, promenila je nešto priču, ovo ono, ja rekao, ništa, idem ja sad napolje, onda ide, iskuliraj se malo i to je to. Ja vidim, ona otišla sad priča. I tu je bio, ne znam, neka devojka slađa, valjda, ne znam s kim je pričala, i sad se tu slučajno našu Bilal, verovatno slučajno, gde sam ja vidio da ona pogledala njega i da se nasmijala. Nijela sam se jer je slađa popila vino i dečku sa čaši, kaže, pogledaj koliko mi je ostavila. Mislio sam da mi to namerno radi, ali sad kako je upoznajem i to vidim da nije flertuš i to zato vam zato i kažemo, treba nam vremena da se upoznamo još malo. Zato je stavila ove volike da ne vidiš. Iz koliko se trepuš. Treba nam vremena da se još malo upoznamo šta nam smeta i to ćemo sve promeniti i bit će nam super. A šta ko misli da je negativno, to mene ne interesuje, meni je s njom ekstra. Ne, nisu oni rekli da je ona negativna, nego da ste...